Ovo je jedan od ruiniranih i jako ostarelih putokaza u drevnom Brveniku koji je putnicima, namirnicima pokazivao pravac ka našim svetinjama. Od danas, zahvaljujući javnim radovima Udruženja za pomoć licima sa posebnim potrebama, izgledaće ovako. Dnevni boravak Centra za socijalni rad i Udruženje brinu se o socijalizaciji ovih lica, ali i za njihovu edukaciju i obučavanje za rad. Radimo, napravimo stabl za novo, pa visu srljuče. Je li veliko zadovoljstvo bilo dok ste radili? Kako tebi to izgleda, odnosno da li voliš da radiš? Pa nije bilo teško, dobro, super, nema problema. Koliko često dolaziš u druženje? Pa dolazim svaki dan, hada. A šta ti konkretno si radio oko ovih putokaza? Pa radili tu, pravili nešto pri vesima, djeti, sad je postavimo tablu, če, ali smo... Jesu ti lepe one? Super, da. Zadovoljan si? Jesam. Javni radovi za 2014. godinu protegli su se i na 2015. jer vremenske prilike nisu dozvolile da se ranije postave putokazi i na taj način zaokruži ovaj projekat. Ni danas im vreme nije išlo na ruku. Mi u okviru tih javnih radova, pored onog te humane strane gde su lica sa invaliditetom upošteni, gde primaju lični dohodak, ipak pokušavamo da našoj zajednici društvenoj i na kraju našoj lokalnoj samoupravi i građanima našeg grada na neki način vratimo to što sredstva koje se odvajaju za nas ipak nisu uzalud bačena i da eto na neki način pomognemo da naš grad izgleda lepše i da nekakve kulturno-istorijski spomenici koji su od značaja normalno za celu opštinu, budu obeleženi za one ljude koji dolaze sa strane da bi mogli da ih posete. Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama veliku zahvalnost za svu potrebnu pomoć duguje lokalnoj samoupravi i javnim preduzećima, posebno Direkciji za urbanizam i izgradnju i turističko-sportskoj organizaciji, kaže Zlatko Vukosavljević. Drago mi je zbog moje dece koja su svesna toga da su radili ipak nešto korisno. Sve ovo što sam vam rekao do sada što mi radimo, u svemu tome moram da napomenem da nam pomaže opština, toliko da mi u stvari ne bi mogli sve ovo ni da regulišemo, da jednostavno izradimo, da postavimo, evo i danas tu je Direkcija za urbanizam i izgradnju opštine Raška koja svojim vozilima, svojim kamionom nam je ove table prevezla. Sarađujemo sa turističkom sportskom organizacijom preko čijih ideja smo i krenuli da pravimo projekat u okviru javnih radova za izradu ovih tabli. Tako da udruženje je sastavni deo lokalne zajednice i sarađuje sa svim mogućim ljudima i organizacijama dobre volje koje normalno nas prihvataju da možemo zajedno da radimo. Kamion Direkcije za urbanizam i izgradnju danas je bio angažovan na prevozu putokaza, a tako će biti i u buduće u svakoj narednoj akciji, kaže Darko Milićević, direktor direkcije. Naša i obaveza i lokalne samouprave i lokalnih javnih preduzeća jeste da u ovakvim situacijama pružimo adekvatnu podršku u udruženju. Ovog trenutka to je jedna, što se tiče postavljanja tabli, to je bila logistika u smislu našeg prevoza, u smislu nekog našeg alata, svojevremeno isto takođe jedan vid saradnje takođe po pitanju nekih mašina i alata, ali hoću da kažem da je sve to sasvim normalno i da kada imamo jedno ovakvo udruženje, kada imamo jedan dobar menadžment, odnosno rukovodstvo ovakvog udruženja koje je stalno aktivno i koje stalno aplicira i stalno dobija programe i pri tome i zapošljava lica sa posebnim potrebama, onda smo mi u obavezi da pomognemo. Naravno, onoliko koliko nam to zakon dozvoljava, naša osnivačka akta, naše statuti, to smo radili i do sad i radit ćemo u buduće. Ovo je jedan u nizu projekata koji oni obavljaju. Mi smo već dogovorili naredni projekat koji bude realizovan, bit će uz asistenciju i Direkcije za urbanizam i izgradnju i turističko-sportske organizacije i svakako da ćemo to podržavati dalje. Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama trenutno vrši pripreme za realizaciju novog projekta koji je rezultat nove saradnje sa Evropskim progresom.